ja bih da se zahvalimo u ime svih žena koje su prisustvovale u obuci na svemu, na gostoprimstvu, onda na organizaciji, pripremne komore koja je to prepoznala tu ideju da nama treba neko novo usavršavanje i da poslove koje obavljamo, obavljamo na neki profesionalni i bolji način. Zadovoljna si obukom? Jesam, atmosfera je bila jako prijatna, svi su bili fini. Predavač Marija je isto zaista divna i tako prezadovoljna sam i voljela bi da opet eto, ponovimo ako bude bilo. Stekla si nova znanja, mnogo toga verovatno pre toga nisi poznavala i imali smo. Nisam, ja inače nisam ni po obrazovanju da kažem iz sveta ugostiteljstva, tako da mi je ovo jako, jako puno znači.